sve moje. Znači, možemo se četati. Najvjerojatno četati. Hvala vam ti, ali nije... Toplo je. Toplo grijanje radi. To neka vršo da ti stavimo. Može šok. I za sorbitu i... Ajde, to kranu će rešimo. Toalet je u gledu sve isto. Imaš toalet na apartman. Da, da. Budi ga završno. Na ovom vreme da najdemo za privirno i posle to smo pričali da vidimo s kakav piro da pomogne kada. Da, ja se zahvalim. Najdemo direktore. Dobro, mi smo... Da, sve smo. Pomoći.